člana naše ekipe. Ipak, niko nije predložio pauzu, jer se već sada na više od 600 km udaljenosti u vazduhu dao osjetiti miris Beograda. Transport motora je poremetio plan da ostanemo malo duže u Evropi. Iz Lisabona smo krenuli u 11 sati u petak, sada je nedelja 1:30 i prošli smo slovenačku granicu. Prešli smo 2700 km za 38,5 sati, u Barceloni smo imali pauzu od sati i po vremena. Bilo je vrlo naporno, ali uspjeli smo, ostvarili smo zadati cilj, sami sebi smo zadali i sami smo to uradili. Tu smo gde smo, sutra smo konačno u Beogradu, da vidimo taj doček kakav će da bude. Danas je nedelja, naši prijatelji organizuju doček posle 78 dana dugog puta. Danas imamo još 650 km do Beograda i ova priča se završava. Priča za sledeće kadrove nije potrebna. Slika govori više od svega. Ulazak u Srbiju. Živi bili pa se vratili! Možete nazad, sad ću da prespavate. A ne, mi su mislili malo odmorimo, samo da popijemo nešto pa nazad. Jeste donijeli što? Ćao. Ovo su moje dole. Pita me, hoću u ovom životu imati još nekih ludih ideja. Ajde, pomeri motor. Dosta više, uvideo sam sve, pozdravio se, odu ja. Ajde, ćao. Da ti bude uspomena na ovaj put i da ti takve gluposti više ne pade na pamet. Hvala. Evo za vetrinu od mog druga Jaroslava. Čujemo se i vidimo se, bilo je dobro, naporno ali dobro. Naravno, čujemo se, dogovorimo se, pa što. Ajde. Ćao. Home, krevet i da me niko ne davi više. Kadrove pozdravljanja i dočeka nije potrebno komentarisati, a i Zoran na samom kraju predstavlja sve članove ekipe. Narode, želim da vam se zahvalim što ste došli.
Obišli smo svet kao što smo obećali, krenuli smo 23. sa ovog mesta, vratili smo se 78 dana kasnije. Znači, prošli smo Mađarsku, Ukrajinu, Rusiju, bili smo u Mongoliji, neplanirano u Južnoj Koreji, preko Havaja, bili smo u Sjedinjenim Američkim Državama, mnogo ljudi interesantni smo upoznali, Lisabon, Madrid, došli smo vamo, znači vozili smo 2700 km, znači bez prekida da bi stigli ovde na vreme. Hvala vam puno što ste došli. Vozili smo u Kijevu, smo vozili sa srebrnim mecima, u Moskvi smo vozili sa Hells Angelsima, u Bronxu smo bili gosti legionara podzemlja, imamo jako puno interesantnih priča, sve će biti objavljene i tako dalje. Pravimo emisije, pravimo snimanje, evo ga ovaj ovde šarmantni, prekini, ostavi sad to, prekini Vlada. Pozdravite Vladu. Vlada je snimio sve što smo uradili, Vlada će ispričati priču, znači kroz emisije.